imamo stravičan pritisak i od pojedinaca koji prosto žele to da krše, koji ne žele da shvate u kojoj se situaciji nalazimo. Svakodnevno imamo taj pritisak organizacije velikih događaja, žurki, manifestacija. Na nama je sa našim inspekcijama i sa inspekcijama Republike da to sprečimo. Trudimo se uvijek da sprečimo da organizacije kroz razgovor ne dođe, jer samo rasturanje skupa je već zakasnala reakcija, ali ako neko baš toliko je voljan da pretera svaku moguću meru i ako mu ništa drugo nije sveto, niti bitno, mi moramo kao ozbiljna grad i kao ozbiljna država da pokažemo da tome možemo da stanemo na put. Tako da ja želim da pomognem i ljudima i zaista se trudim i u vladi gore i u kriznom štabu da izboksujem na neki način rešenje u kojem bismo mi mogli da dobijemo kao grad Kragujevac to neko produženje rada ugostiteljskih objekata. Ja potpuno razumijem koliko vlasnika, konobara i drugih kuvara živi od toga i koliko su teško, zaista su teško pogođeni ovom krizom i da probam da se nekako obezbedi to produženo radno vreme, što ne možemo sami kao Kragujevac da obezbedimo. Ako uspijem da dođem do tako nečega, mi ćemo to omogućiti našem ugostiteljstvu u gradu. Međutim, mi moramo i dalje da držimo kontrole, ne možemo da dozvolimo da se na malom prostoru previše ljudi gura, uz muziku peva, grli, ljubi. Jednostavno, to je nešto što su potencijalna žarišta. Za sada se držimo da takva žarišta nemamo, ali nije isključeno da ćemo ih imati u budućnosti ukoliko se opustimo, pa mi se opustiti nećemo.